Pogledajte me, evo me ljudi, pogledajte zelenila. Koliko hoćete, u ku priči, ko da sam u Maksimiru. Tako da eto, naravno, ovo samo tu prolazim, nisam naravno u Maksimiru, pogledajte zelenilo. Nek se šali marlo, ljudi s vama. Danas sam nešto vesel, zadovoljni, puno nek jučer, ali dobro, trebamo biti ono što ja pričam ljudi. Zdravlje, veselje, to treba biti pozitiva, to je ono što drži ljude, pogledajte zelenilo. To je ono što drži ljude, barem mene, ja sad ne sam dol vas ljudi moji, ali mene to drži na raspoloženju, čujte mene na raspolaganju, šta ja pričam ljudi moji, na raspolaganju čovječe, raspoloženju, tako da se ljudi sad malo šalimo, naravno neću ubibat stalno vide ozbiljne, ljudi šta vi kažete što šarana, ovdje nema šarana, mislim da sam hvatit šarana, neću, šalimo se naravno da ne bi neko mislio. Još će me ovi YouTube blokirati, pa neću moći pisati ni ovdje. Ali dobro, neću se šaliti, očigledno tako mnogima, to, taj primjer sam dao mnogima smeta kad se na kanalima tuđim šalim, pa blokiraju, jer ne voli čuti istinu. Ha, nije do mene što netko nešto ne voli, to nije do moja prika. Vjerujte, ja živim svoj život, imam svoj kanal, ne vodim, ne razmišljam o... Gledajte, ne gledajte, vidite ove velike zgrade. Ne ljudi moji, pa se ne vidi najbolje, ali snimat ću vam kad ne bude ljudi, sad ima tu ljudi sa životinjama, sa psima, hoću reći, tu su i vrane, baš ne volim se zadržavati na ovom prostoru gdje su vrane, a i psi. Tako da eto, ljudi moji, dobro je raspolaganje, čujte mene što ja govorim, tak treba. I tak treba uživati ljudi moji, u životu uživajte ljudi moji, nemojte gledat samo drugo, gledamo u život. Polete nebo da je veliki, polete ovo. Pa ljudi moji, pa to je čovječe. Vesel sam danas, bit ću svaki dan vesel. Šta je, kad imam obaveza neke da moram obaviti doko doktora, ja sam vesel. Šta? To je život, tu ne možeš to nešto. Da ne želiš, to se mora. Ono što se mora nije teško, ljudi moji. Jel tak, ljudi moji, ono što je teško, ne bude teško jer si pozitivan i brine se za zdravlje. Eto, nema teško ljudi moji u životu, vjerujte mi, ja vam sad stvarno dajem dobro namjer, ja sad volim u ovom videu šalim pomalo, blago šala, u videu, šala za bečara, moramo se malo šaliti, ljudi moji, kako ste mi vi, to vas pitam, kako ste mi vi, jeste mi dobro, hvala vam na podrškama, ljudi, sutra ćemo vidjeti kad ćemo šta snimat. Hoću reći, već sam htio reći, eto, ne mogu nikako završiti što sam htio. Prekidaju me. Šalim se naravno, ne, ovo je šaljivi video. Ovo je video smijeha, bi treba nazvat. Morat ću početi naslove ljudi, pisati, dajte mi sajte. Što da pišem u naslovima? Video smijeha. E da, ovo je smiješni video, ja bi to nazvao. Ali dobro ljudi, ne šalu na stranu, stvarno, snimao bi vam zgrade, snimao bi zelenilo, ali tu ima ljudi, prolazi malo, pa eto, a ja sam se sad, tek sad uznojio ljudima, ja sam prije 15 minuta izašao van 20, evo ja sam se tek sad počeo znojiti, pa šta je ovo ljudi, jer mene neko zeza, očito, ne, ali dobro ljudi moji, ja se nadam da ste vi dobro, ja vas želim svako dobro, puno zdravlja, sreće. Ja čestitam, ja to samo govorim svaki video, ko da je nova godina ili je rođendani. Tako je govorim, ili Božić ili ne znam što, tako samo. Ali to je lijepo govorim, meni to neko, ne može mi to nitko zabraniti. To svako je video zaželi svako dobro, da zagi Bog čuva majka Bože, to je moja osnovna kultura. Bonton, kako kažu, ako ste čuli za tu riječ, ako neki nisu, a šta da radim? To je tako ljudi, trebate u životu uživati i gledati zgodne cure, eto. Ljudi moji, šta sad? Čujte mene, zgodne cure. Čujte mene, sad ja pogledam, ona se okrenula. Ljudi moji, ne bi se vjerovali, sad ja kažem, sad te gledam zgodne cure, ja se okrenem, prema njoj pogleda mi cura neka. A dobro, šta sad? To je lijepo, to je za mene pozitivno. Pozitivna strana. Ne, ja se malo sad šalim, ljudi moji, sad ozbiljno se šalim se s vama. Volim pričat s vama, ljudi, malo da duži vide i taj da se šalim. Ne volim video, ono, 2 minute, 3, i šta sam rekao, ništa, ovako, polete ne bude re. 2, 3 ima. Tako da, eto, ljudi moji, ja vam se zahvaljujem. Čujte meni, zahvaljujem se, podao sam
dobio na ovome, kako se zove, na sedmici, na lotu sedmica. Gledamo 39 loto. Vjerujte mi, ne igram lota. Ljudi moji, ne igram ništa po tim pitanjima. Ne brinite. Ne volim to jednostavno, ljudi moji, ja ne znam ko to voli. Ja vam to, ljudi moji, ne volim. Kakvo loto, kakvo što igranje, to su gluposti za mene. Živim normalno život bez ispunjavanja svačega tih grebalice, tih gluposti, ljudi moji. To samo naporno bude. Ali dobro, ko to voli, ljudi moji, gleda, ja ne mogu nikom zabraniti ni preporučiti. Ja kažem za sebe to. Nemojte misliti da ja nešto preporučam, ne preporučam. Nemam razloga preporučivati, ne preporučivati. Šta, ovo sam se šalio u prijašnjem videu, kaslice, cržure, ne, nek mi niko ništa ne piše, bolje samo uživo, ljudi moji, nikakve pisma. I te, ja ne znam, je to bilo vaše doba, neki ljudi koji mene pratite, da je to bilo pisma, da su se slala i tako što. Vidimo se, ljudi, još možda u kojem danas videu. Ovo je bilo malo duže, ajmo reći, osvrt na šalu, u stvari šalio sam se, kakav osvrt. Ovo je bila šala, ali u buduće, kao što sam jučer spomenuo, u videima ja ću se samo obraćati vama u kameru kad imam nešto važno da vam kažem. A šta to imam važno reći, snimim video i to je to što bi mogu imati prevažno reći. Vidite vi to što ja pričam, ljudi moji, ja ne znam što ja više pričam. Šalimo se malo, naravno. Ne moram ni to ponavljati da se šalimo, znamo da je šala. Eto, ljudi moji, sve vas volim, Miro, neko dragi Bog čuva, majka Božja, pa ćemo se mi, ljudi moji, gledati u idućim videima, još jačim, još boljim. Mogu čak i dužim, jer sad ovo je duži, najduži od svih. Pa eto, pogledajte zelenovo. A ne vidi se nebo, se nekako, vidite, bijelo plavkasto. Vidimo se, ljudi, pogledajte. Vidimo se, ljudi, neka zrak Bog čuva, majka Božja, pozdrav, ljudi.